Hvala, predlažem, dobar dan. Ćao, ćao, pozdravljamo se. Meni je danas prvi put kada mogu da kažem gledaocima i gostu dobar dan, a da negde to i mislim. Jer ovi mladi ljudi iz Prve Beogradske gimnazije čini se da su najsuvislije artikulisali neke stvari. E sad ne znam da li su ovo vremena apsurda, jer kao i svi Srbija imam očigledno vrlo kratko pamćenje, ali ne sećam se da su đaci došli pa rekli, molim vas, dajte nastavnicima veći ugled, veću platu, veća prava i tražimo da se đaci kažnjavaju. Kako vam se to čini? Pa dobro je, kao što vidite, ima kod mladih raznih ljudi. Ovo je dečak demon, izuzetak. Nikad se to više neće desiti, ali dobro da se poveća opreznost, da društvo bude spremno, da prosto se poveća netolerancija prema nasilju, netolerancija prema... Jer sad ljudi... strahota tog događaja je tolika da su ljudi fokusirani na detalje, recimo kakva kazna da bude za tog. Nema kazne za takav zločin. Kakva je adekvatna kazna za uništenje tolikog broja ljudi koji je izazvao jedan dečak koji je bio najmanje verovatan to da uradi. Prosto beži umu taj događaj. Ali ovo i što ova deca iz Prve, znači to je škola moje dece, ja vrlo volim Prvu gimnaziju. I moja? I vaša. Eto vidiš. Eto vidiš kako fini ljudi su. Ono što su u pravu, treba prosto smanjiti, povećati ugled škole, povećati ugled nasilja, smanjiti mogućnost nasilja na nižim nivoima. Znači, neće se nikad desiti takav događaj, to je skoro statistički neverovatno, ali dešavaće se mnoga nasilja koja dobrom politikom mogu da se umanji, da se umanji ugled nasilnika. Jer mi smo društvo da je ugled... Međutim, ono što je interesantno, da je do ovog izliva nasilja došlo u vremenu koje nije toliko... propagirao nasilje kao neka ranije vremena. Vi ste bili mladi 90. godina, bili ste dete još, ali 90. je recimo bila strašna propaganda nasilja, pa nije bilo ovakve događaje. Znači, komplikovanje... Ne mogu da se složim potpuno sa vama, jer hoću da vam kažem da ja kad sam bila dete, mi smo na pamet znali Sivi dom. I znali smo koliko je, ukoliko te život navede, to je jedna teška sredina i težak životni izbor. Ali nemoj da zaboraviš, ipak romantizirana verzija tog života. Ali ljudi opet uvid u to. Nije bila toliko brutalna kao ove serije sada. Ali uvid u... Meni je Sivi dom dobar primjer. Ne, jasno, jasno. Upravo to kažem. Ali imate gori primjer iz 90-ih. Imate da televizija prinosi venčanje ratnog zločinca. To je daleko neposrednija poruka nego... grupa nesrećne dece iz kazneno popravnog doma. Upravo, pa Srđan Timarov je fantastično doći će posle vas i rekao na drugoj televiziji da smo mi ovaj šaržer 90-ih napunili i stavili. Ne, naravno, ali tako da mnogo se sad duže u mediji. Zapravo nije to tako jednostavna veza. Jer imate, na primjer, fini filmofili, nežne dušice, vole Tarantina. Tarantino je najnasilniji mogući režiser i uglavnom je nasilje besmisleno njegovim filmom. Sad, kad bi tako direktno vukao vezu između nasilja u medijima i nasilnika, onda bi trebalo zabraniti Tarantina, jer njegove filmove su užasno nasilni i to nasilje nije baš logično. Znači, kad gledate Kill Bill, ta količina surovosti... Ali, rekli ste sada jedan spoj. Nije nasilje toliko logično. Nama se nekako čini da formati, apsolutno ne kritikujući nikoga, prosto svako normalno nije trebao da poveže sa realnošću, ali su nekako mnogo lakše se adaptiraju u ovu trenutnu situaciju. Mnogo su realni, mnogo se lakše povezuju. Onako, znači da je tako, onda bi neka deca u ugroženim sredinama, šta je neverovatna tragično s ove situacije. Ljudi vole te takozvane prestižne škole jer misle da su tamo deca sigurnije. Da im ne skidaju patike i da čupaju... Skloni smo tome svi da mislimo. Ali evo, znači, ovako racionalno gledano, imali sigurnije škole od škole da se uče tri jezika i da sva deca idu na solfeđu i sportove. Prema tome, ovaj izgled nasilja je potpuno
svakoj izbjegao svakoj logici. Svakoj logici, jer to jednostavno povezivanje, aha, igre u igrice, prvo, statistike govore da nasilne igrice nemaju nikakav direktnu vezu, zato što merili su to. I sad su pitali neke te školske ubice, par si igre u igrice, kažemo ne. Neki jesu, neki nisu. Tako da, školske ubistva su neverovatne misterije i ceo svet pokušava da ih objasni i nema nikakvog jasnog rešenja. Neka deca su zlostavljene, neka nisu. Neka su potpuno iz najidealnijih mogućih sredina. Što se tiče kultura, oružja... Mogu da vam postavim jedno pitanje kada su deca posredi i zbog toga što je istorija tu neka glavna potka ovde. Skoro sam gledao u Narodnom pozorištu jednu predstavu koja se zove Naš razred. Tanja Rigonat je napravila, ne govori uopšte o ovoj situaciji, ali govori o promeni među decom kada dolaze te prelomne, kako oni iz idealne situacije jednog razreda, znamo fotografije razreda, to je najromantičnija stvar, ako je gledamo sa distanca, bilo je fenomenalno, se potpuno promene i psiha im se promeni i to se dešavalo u istoriji. Mi kažemo, ovo nikada nije bilo, ali situacija da se deca među sobom promene i budu potpuno u skladu sa najmonstruoznijim ljudima, da bile su. Da, ali je razlika što te ideološke promene su u ime nekog kolektiva. Recimo, vi postanete nacista. Ali ovo je usamljenik koji nema nikakvu ideologiju. Jel verujete da je usamljen i da je sam ovo sve mogao? Pa nema, teško je to... Teško, naravno, ali evo kako... Jer uopšte ta školska ubistva uglavnom su... Breivik, recimo, je nešto drugo. Breivik je terorista koji ima političku poruku. On je ubio tu decu u Norveškoj da bi kaznio Norvešku što je tolerantna prema muslimanima. A ova ubistva koja što je ovaj dečko uradio nemaju nikakvu političku ili društvenu pozadinu. On je to ubio ime nacije, vere, politike, nego ubio onako. U ime svoje čudnih jer izopačenih ličnih želja. Jer ono što je problem kod te nove vrste ubica, što oni su sami sebi zakon. Oni ne veruju... Teroristi veruju nešto, fanatici ideološki, verski veruju nešto. Ta predstava koju govorite govori o tim promenama u društvima gde se javlja fanatizam, ali to je bio kolektivni čin. Kod modernih školskih ubistava imate čin usamljenog pojedinca. Tu možda ta usamljenost, ta otuđenost igra neku ulogu, jer to su ljudi, da li će da zadavi pile ili će ubije drugaricu iz odaljenja, to njemu nije velika razlika. Strašno. Ali to je... teško povezati sa nekim direktnim uzorom, kao... Ali evo da vas pitam, rekli ste ovo, meni je to ulilo poverenje, jer vam beskreno verujem stvarno na osnovu svega što radite i što znate, ali kažete, ovo se nikada više neće ponoviti. Ono što je nas uplašilo, to je, juče nam je bila Dana Grujičić ovde, i rekla je da je u posljednjih 10 dana 4 slučaja roditelji su doveli u psihijatrijsku ustanovu i oni su zadržani u psihijatrijskoj ustanovi, jer su imali ideje da naude drugome. Kako da budemo sigurni da se ovo više nije... Pa dobro da se povećalo prezno. Znači, kod nas je sramota si neko psihijatra, bar bi bila velika stvar da sada te nije sramota da odveš dete. Znači, to je kod nas strašna sramota i da imate, uglavnom se smatra da ako imate neki duševni problem, da je to neka vrsta vaše karakterne mane. Znači, treba da se normalizuje odlazak kod psihijatra i to je recimo jedna stvar koja bi sigurno smanjila mogućnost da se tako nešto desi. Mada ovako pametan i sposoban dečak kao što je ovaj Kosta, on bi izmanipulisao i psihijatra. Mogu da samo da promenimo narativ kada je on u pitanju, jer time dajemo privilegiju da pomisle da je to pamet. On je bio spretan, ali je bio vrlo loš i kukavica. Ne, naravno da je bio loš, ali je prosto, on je bio loš na jednom metafizičkom nivou. Apsolutno, ali želim da to u javnom prostoru zadržimo taj tu. Ne, naravno, znači da se zapitate, jer tu uopšte je ljudski takva količina zla. Jer ta neljudska hladnokrvnost, znači, inače, gde se to vidi, gde je to strašno? Nemci su uveli gas, zato što obična vojska ne može da strelja. Oni su se mučili, pokušavali su da obični vojnici streljaju. Jevreji, teško je. Ljudi plaču, kukaju. E sad, zavisite, kad je odraslo vojniku teško da strelja dete,
koliko je strašno, znači, to što ne može vojnik prekaljeni da uradi, je ovo dete uradilo 10 puta. Kakva je čudovišna izopačenost u pitanju? Znači, najveći problem sa vodovima za streljanje je što ljudi to ne mogu da rade. Da. I obično... Ne, teško je, nije jednostavno. Znači, muče se svaki... Uvijek kad je, recimo, u ratu streljanje, dok su bile pogubljene streljanjem, najveći je problem kako da ljude... Ali kako da vam kažem, vi ste istoričar, vi sve to dobro znate. Ja to znam onoliko koliko me sećanje služi ili eventualno me podsete neke pozorišne predstave, kao što je knjiga o Milutinu, kao što su Godine vrana. Bilo je i bit će i čudovišnih ljudi i stravičnih zločina i želim da vas pitam, šta mi sada kao društvo možemo da uradimo, šta vi očekujete, da li mislite da je ovo trenutak za neku vrstu promene, da li mislite da nam zakoni stoje, a da nam vreme ide i da je došlo do... Ovo je već ohrabrujuća stvar da ljudi se oslobode da traže pomoć psihijatra. Što se oružja tiče, tu nisam veliki optimista. Zašto? Evo zašto. Jer imate u okolini nekog koji je pao sa motora ili se slupao brzim kolima. Imamo svi. I jer posle vozio sporo. Ili njegov, znači da postoji ta vrsta pouke. Znači, mnogo više ljudi pogine u padu s motora nego od metka. Ali to nam u ovoj situaciji ne pomaže. Da se neke stvari dešavaju drugima. Ne, i to. Drugo, kod tako iracionalnih pojava kao što je uživanje u moći koju imate kad možete ubijeti ili da vozite 200 km na sat, ko ona budaletina što je vozila Lamborghinija, to neki... Što je isto iz kriminalnog milija i tako. Ali mislim da ih je sve više. Ko bi ga znao? U principu, brzi auto je pokretna bomba. I za drugi, i za vas. Koliko ljudi zaista se osvesti, pa kad neko pogine u kolini kaže, sad ću da vodim računa, sad neću. Znači, nije auto statistički, on je ubitačniji od pištolja i bombe. Više ljudi poginulo sigurno 90-ih u centralnoj Srbiji i Vojvodini od auta nego od metka. Da. Hoću za drugu stvar da vas pitam. Malo pre sam nekako intervenisao kada smo pričali o ovom dečaku. Ali kroz istoriju, koje je nasleđe iz ideje da nekako skinemo krila ili umanjimo taj vetar u leđa zlikovcima da žive među nama kroz priče? Da nadahnujemo neke druge? Kako s tim? Šta treba da radimo u razgovoru o ovim stvarno groznim stvarima? Je li to treba pričati ili treba oduzeti priče i staviti tamo da nadležni rade? Pa to je sada velika dilema. Znači, neki činovi nasilja su herojski činovi, Miloš Obilić. Sad neki su problematični, neki su ratni zločini. I to se menja, to je izuzetno, znači, zaista bi trebalo napraviti razliku između toga koji činovi nasilja su herojski činovi, toga je naravno bilo u borbama za slobodu ovono, a koji su nedopustivi. I to je sad stvar koja se menja, čak se ocena menja u skladu sa vremenom. Recimo, vaš imenjak Boško Buha je bio ideal... borbe protiv fašizma. Ali šta, recimo, kaže jednu stvar čudno. Prije što je poginuo na nekoj konferenciji omladine, kaže, nas male su uzimali da bacamo bombe, jer smo mali pa možemo se provučemo kroz žicu. Oni, kako je mali bio, oni se provuku kroz žicu i bacaju bombu na bunker. Sada, mereno današnjim kriterijima, to je strašno. Vi pošljete dete od 13 godina da se provuče kroz žicu i znači tu je smrtnost 50% u svakom napadu na bunker. I to jeste bilo moje pitanje. Znači, bilo je stvari koje nisu prepoznate sa ove distance kao pravilne, kao uputne, ali su se tada dešavale. Koliko je potrebno jednom društvu, pa evo čak iz ove situacije, ne tražim tačno, ali vremenski da se bar malo oporavimo i da se izdignemo. Pa, dosta to ide teško. Prosto... treba sigurno smanjivati toleranciju prema nasilju kad je verbalno i kad je... Znači, svako nasilje treba kažnjavati raznim vrstama sankcija. Recimo, počeo od banalnih stvari,
kod nas je još uvek običaj da se puca na svadbama i to je strašno kao simpatično. Sad su se svi začudili otkuda oružje, a svi znamo da nam je u običaju ko ne pogodi jabuku, ne može... Ne, znači, to je stvar koja... Pored ratova. Vi ćete kažete, pa pucam u vazduh, nema veze. Prvo, nisu retke smrti ni tako. Drugo, prosto oružje ne treba više bude simbol više muškosti i to je vrlo teško, jer to je jedna duboka promena u mentalitetu. I nisam siguran da je moguće da se izvrši, ali prosto treba smanjiti prisutnost nasilja u javnom životu od oružja pa do verbalnog nasilja, pretnji, tako da što isto, jer mi ne znamo tačno kako je ta eskalacija od verbalnog nasilja do pravog nasilja. Kod nas je diskusija uopšte prihvaćena kao svađa. Niko ne razmišlja da je to razmena argumenta u vrlo pristojnom nivou, nego svađa. Dobro, mada smo izgubili prostor u kome se diskutuje, a već o kulturi dijaloga trebalo bi svaki pojedinac razmišljati. Kod nas jedan veliki političar šalio da će da vadi susednom narodu oči zarađenom kašikom. Velike mislite po gabaritu? Da, i po utici. Apsolutno nismo morali da ga se setimo. Ali ću kažem, recimo, to je i onda se dobar deo, pogotovo njegovi, kao ja, kako je to duhovito, pri čemu to je recimo stvar koja takve vrste verbalnih ispada u buduće bi trebalo da budu potpuno, da prema njima tolerancija bude nula. Jer, naravno, on to nije radio, ali je to, nasilje počinje rečima, a završava se kišom metaka. A nećemo da ulazimo koje šta i u konkretnim slučajevima dok je uradio, ali bih voljela da mi kažete šta treba da uradimo. Krenuli smo razoružavanje. Pa smo policajci u škole. Policajci u školama, naravno, one su psihološka podrška. Naravno, čak da su bili u toj škole, ne bi spriječili. To je toliko bila brzina. Ali ja vidim kako se deca raduju kad vide policajce. Osjećaš da te neko čuva. Tako da to je, to vam je kao upustvo u avionu. Znači, niko nikada nije ispoštovano upustio avionu. Nemoguće da to je potpuno. Ali vam znači kao da neko brine o tome šta da se radi kad padne avion. Naravno, manje više ne može ništa se raditi. Ali sve te vrste saveta, ako ništa drugo, nama je sad jedan zato kad smirimo decu. Deca su očajna. Kako ide škola? Sada ti misli, šta ako se meni to desi? Znači, mora da se smira deca. Da vas pitam nešto, izvinite, neću vas prekidati. Samo da insistiram na tome, zato što imam taj utisak pričajući sa decom u mom okruženju. Deca čak i nisu toliko opterećena koliko su stari opterećeni. Ma i roditelji, kako nisu? Roditelji i više. I stalno nekako hoćemo da s njima pričamo o tome, a oni se, mislim, barem ovi mlađi se brane. Mi smo pričali, mi znamo, ali mogu da vidim nešto drugo sad. Ali ne svi. Ne svi, hoće da vidim. Koja je mera? Koja je mera? Ba, to je sada, da detetu ne zagorča, recimo, u školama nekim sada ukidaju školske priredbe kao, što je isto loše, jer deca jedva čekaju da se nasmeju, da zapevaju. I sad, recimo, u jednoj školi gde sam ja išao, su danas ukinuli pevanje na školskoj priredbi. A deca se spremala, njima je to prvi, posle ove strašne nedelje, prvi bio mogućnost da se opuste. Znači, mi mora da sačuvamo decu od preteranog straha. I sve su to dobre mere, i policajci u školama. Što se razoružanja tiče, to je onako simbolička mera. Ako je 8000 predato oružja, od 2,5 miliona, to je 3 promila. Ali dobro, dobro je. A još imamo i onaj Monty Python moment gde MUP izda saopštenje za sve koji imaju mine i bombe u kućama da oni ne donose, nego da pozovu 192. Dakle... Ne, to je dobro, zato što mina, ko zna šta se desi kad se pomeri. Ali neko ima minu u kući? Pa, čak prisutnost oružja, zanimljivo da je nasilje i prisutnost oružja, onda bi u Bosni trebalo da svaki, nikad se nije da tako slučaje. U obe entitete. Znači, mnogo je tu, ima nešto i u promeni savremenog čoveka, što prevazilazi to
Nastavite, nastavite. Da, nego nas dvoje se sad borimo za reč. Sve što slušamo od vas, mi procesuiramo i imamo neka sve vreme imamo pitanja. Da je nasilna tradicija. Imali strašnije nasilne tradicije od onoga što je ostalo ljudima u obe države u Bosni. Znači, da je svaka porodica po nekog izgubila, da su gorela sela i gradovi. Pa nema toga. Znači, nasilna tradicija nije dovoljno objašnjenje. Prosto, ovo je jedna pojava komplikovana i jedina vrsta koja ubistava, čiji se broj povećava, to je ono što je neobično. Sva druga ubistava opadaju. Samo ova masovna pucanja i školska pucanja njihov broj rasta. Po statistici i po onome što vi znate, jedno može da povlači... Ne, naprotiv, sva ubistva opadaju. Sve manje ubistava u svetu, sem ovih. Njihov broj neverovatno raste i potpuno je suprotno. Znači, broj ubistava i u Americi i Evropi pade iz godine u godinu. Samo ova vrsta ubistava raste. Niko ne zna zašto. Hajde. Hoćeš ti, Ilija? Ja sam htjela da vas pitam jednu stvar. Mi smo rekli da Bosna je tragičnija po istorijskom nasleđu 90-ih, na ovamo znamo. Ajde da probamo od 90-ih da razumemo sada ovde da je crna vest, dobra vest, da smo svake nedelje nezapamćena tragedija, da ništa ne zapamtimo, da ništa ne uradimo, da se vrlo brzo naviknemo, da smo kuvane žabe i da jedan psiholog nam je rekao kada je počeo rat u Ukrajini da je psihološki kapacitet za stanje šoka 7 dana. Nakon toga se čovek navikava. Da li ćemo se navići? Po Americi je došlo do tog fenomena da su normalizovali, 200 je bilo masovnih pucanja samo ove godine kalendarske. Znači od 1. januara to je u proseku 3-4 pucanja dnevno masovnih. Tako da oni su se malo navikli i to je jedino društvo na svetu da je normalizowana ta situacija, da prosto ljudi kad se desi, pa dobro, kao što se. Jer posle tih velikih šokova, Columbine je recimo bio velika vododelnica 1999. godine, posle toga se taj broj uvećavao i uvećavao, ali i oni se muče 25 godina sa tim fenomenom i ne znaju tačno šta se dešava. Prosto... Ja mislim da se oni muče zato što neće da sprovedu neke drastične situacije, zahtevaju drastične mere. Da, to ima taj argument zašto, međutim, nije direktna veza između oružja i prvo, deo tih ubica ubija neprijavljenim oružjem. Znači, nisu oni što kupaju radnje, što vam reći često, nego negde ga nabave drugde. Drugo, u svakom slučaju treba pokušati, što vi kažete, s drastičnim merama. Znači da se oružje oteža pristup tome, ipak je teže ubiti ako ne možeš da kupiš u supermarketu mitraljez. Svaki akt nasilja, bilo da je verbalno ili je fizičko, ili je plan o aktu nasilja, mislim da treba da bude u ovim trenucima drastično kažnjen. Mi posle možemo, ja to mislim, nisam istorija, da relativizujemo naša htenja, ali to je. Da li je sada bajkovita primisao da treba vratiti ideju o pametnim, uspešnim ljudima, uspešnoj deci, uspešnoj omladini, da to može da nas zaseni u odnosu na ove... Znate zašto? Hoću da vam kažem, svaki put kad dođete ovde, vi ste svašta nešto radili u životu, ali svaki put kada dođete ovde, znamo, to je onaj pametan, on je pobedio, on je bio naj... Ne, možda vama to se čini kao kompliment, ali to je... Fakti su takvi, tako vas ljudi pamte. Ne, ali ne treba podcenjujemo decu. Kao što vidite, na primjeru prve gimnazije, deca su mnogo komplikovaniji fenomen nego što mi misle. Mi kažemo, decu vaspitavaju reality tabloidi. Nije to tačno. Znači, možda ne... Prvo izgleda da reality gledaju bake i deke. Više nego deca. To je čudna jedna... Nije mi to jasno zašto se dešava. Zašto jedna baka koja u životu nije rekla jednu gadost, oni za veče više kažu gadosti nego što ona rekla za život. Zašto uživo u tome? To je veliki fenomen. Sad, koliko baki i deke... Koji stoji u odbranu reality, oni kažu da je to, pored ovoga što je nasilnički, i jeste, ne sporim, da su ljudi usamljeni. I onda kad to uključi tamo neka graja, osjećaju se da nisu sami. Jeste, ali zašto stariji gledaju ljudi? Znači, deca zaista izgleda da nisu toliko vezani za drugo. Deca žive jedno mnogo fragmentizovanije.
svijetu nego što mi smo svesni. Oni žive u mnogim malim nišama, gde su, neke su fantastične. Recimo, vi imate jednu stvar koju bi vam skrenuo pažnju, što se malo zna. Danas je mnogo više aktivizma među decom nego nekad. Crveni krst, UNICEF, ekološki aktivizam. Toga je mnogo više nego ranije. Znači, imate i tu decu, a imate ovu decu nasljednika. Od ponedeljka. Ali smo i više nego pre, a stalno smo bili u komunikaciji i sa takvom decom, ali mislim da ćemo od ponedeljka što više takvih svetlih primjera, jer mislim da i to spada u bolje. Znači, ima dece razne i mladih i ne treba da svrstavamo sve mlade i decu u taj koš. To je malo podcenjivački. Deca su bolja prosto nego što mi mislimo. Ljudi su naravno puni negativnih i pozitivnih. Evo, u ovoj situaciji imam jednu devojčicu što se suprotstavila ubici, što je potpuno veličanstven čin, i ubicu koji je hladnokrvno zlo. Znači, u istom odeljenju imate primjer krajnjeg dobra i krajnjeg zla. Naš razred. Ali moram da vam prvo kažem nešto što je jedan deo, a koji je jako važan. Televizija kažu da je medij za starije. Ali sa televizije određeni fragmenti, koji su često najneshvatljiviji, završe na nekim društvenim mrežama i tako postanu bliski, a potom i neki obrasci. E sad, jednu stvar ste rekli obojica, a meni se čini da je to suština. Kada ste pričali o starijima i realitiju, rekli ste usamljenost. Jesmo li se sad mi otuđili, ogradili, postali liberalno-kapitalistički nastrojeni, da nemamo vremena, je li to isto produkt ovog eksperimenta i vezanosti za društvene mreže i za internet kojim smo im dali na tacni? S druge strane, društvene mreže omogućavaju komunikaciju. Znači, to što oni fizički se ne druže, ne znači da po ceo dan nešto se dopisuju. Tako da nismo mi sigurni da li su društvene mreže zaista otuđenje ili nisu. Neka druga vrsta komunikacije. Ne, druga, prosto to što ste vi, što je Boško kao mladić, kao dečak, se družio uživo sa drugarima, ili ovo što se, prosto kompjuteri i telefoni su deo tela postali. I društvene granice između tog virtualnog sveta je sada krajnje maglovita. I oni mogu da vrlo intenzivno komuniciraju i preko toga, ne treba to, šta sad da im ukinemo mreže? A šta je sa pozitivnim stvarima mrežama? Recimo, mnoge plemenite stvari se dešavaju zahvaljujući mrežama. Samo da uredimo taj svet od koga smo distancirani. Čini mi se tako. Ali meni se... Nismo u skladu sa brzim promenom. To je sada izuzetno delikatno. Jer kad uvete uređivanje, ko je taj ko ima pravo da... Čekajte, ali ukoliko u Americi imamo dobar primer YouTube-a koji je za decu, zna se do kog uzrasta, što znači da kad uđeš i scrolluješ, ne izađe ti sahrana, ne izađe ti piš... Sada vas pitam jednu stvar, jer znate nekog mladog čovjeka koji je ispoštovao ono kružica godinama? Ja ne znam. Zabranjeno, znači, gledaće, znači, kaže, zabranjeno od ispod... Ne, nije... To privlači, apsolutno. E, baš ću da gledam, pa ne... Tako da, ovaj... uveli su te kružiće sa tom namerom da kao zaštite moral. Kad bi to, zamislite, da li bi neko pustio kuma na televiziji ili taksistu ili ovog Tarantina koga ne volim, baš zbog tog nasilja, zbog toga što nije pogodan za decu. Znači, prvo, ne treba, onda šta ćemo sa Vicom i Maricom? Šta ćemo sa Crvenkapom? A ne, nemojte mi baš dirati bajke. Pa bajke imaju dobru poruku. Da, možemo da diskutujemo o tome, ali generalno... Samo ćemo da procesuiramo kao nešto što nije učinilo toliko zlo deci, iako smo ih svi to gledali. I nismo bili u situaciji da primetimo... Ne samo to, jer treba dovesti u kontekst da u principu izgleda da deca reaguju na sredinu. Znači, ako su roditelji blagi i nenasilni ljudi, neće dete kada gleda nasilni film da odmah uradi nešto strašno, zato što je video, deca ipak najveći uticaj na njih imaju, naravno, porodica i sredina. Da. Mada sada mnogo se kao loše društvo, svaki roditelj narkomana optužuje društvo, pri čemu kad bi se dalje kopalo, ipak su i tu su roditelji mnogo veće, kaže, društvo ili sekte, što je jedno od najbizarnijih. Kaže, dete su mi otele sekte. Dobro, ali možemo ove lošu stranu društvenih mreža
Ne moram da okarim kao nevidljivi lanac. On je sad već vidljiv. Neću da ne zovem sekta. Ali loša strana i povezivanje... Kako biste to sprečili? Ne znam. Ne, to je... Pitam vas. Da li postoje primjer u svijetu? Imamo taj kineski model. Ne, ali u Kini to je strašno što radi. Kako oni kontrolišu. Ne biste volili da budete kontrolišu. Jasno, jer bi lice i naličije jedne priče. Jer šta je tu problem? Sa kontrolom šta je problem? Kad uvedete kontrolu, znači, vi prvo kontrolišete darknet, pa onda kažete čekaj, pa pornografija je isto tako loša stvar, ajde to da zabrnimo. Pa recimo, političke neke stvari, ajde to da zabrnimo. Znači, problem je se zabranjivati, ako razmišljate o zabranama, pogledajte film Larry Flint, Miloša Formana. Dobro, narod pretvorio film. Gde advokat ga odbrani, kaže, Larry Flint je jedna običan džukela i kretin. Ja najdublje prezirem to što radi Larry Flint, ali... Sloboda za Larry Flinta, sloboda za svako. Jer ti kad jednog pornografa kretena koji najstrašnije gadosti piše u svom porno časopisu Hustler, kada njega zabrniš, gde je granica zabranjivanja? Tako da to su veliki, veliki problemi i ceo svijet se sa tim muči. Jer naravno, vi imate, imamo čak jedno istorijsko iskustvo, to je viktorijansko vreme, koje je bilo izuzetno puritansko na javnosti. Viktorijanski London je najperverzniji mogući grad koji ikad postoja. Zato što sve se krišom dešavalo, najstrašnije Jack Trebusek, evo, dovoljan taj primer. Jasno. Znači, vi možete da gurnete u neki mrak problematične sadržaje, ali ono što je... Dokle je dokučila ljudska svest, to ne može... Tako je, ali ovo što ste rekli, sad ste me tu, dakle da razmišljam, povećati kritičnost. Znači, ja da znam, kada vidim neki sadržaj koji je grozan, da znam da to nije u redu. Da imam, znači, neka vrsta razvoja kritičke svesti bi bila dobra... Jer imate recimo ono što je potpuno perverzno, imate Srbe naciste, Ruse naciste, što je potpuno perverzno, znači narodi koji su toliko stradali, ali sviđa im se ta ikonografija, nasilje, čizme. Da. I to je isto i s ovim, znači povećati kritičku svest, to je sada zadatak i škole, i roditelja, i crkve. Crkva bi morala, koja ima autoritet, ovo je recimo stvar za molitvu. Crkva je... Ali evo sad moram samo tu da dodam, ne crkva samo kao pamfletska crkva i pamfletsko prisutstvo u instituciji, jer imali smo ovog nasilnika koji je ubio devojku koju imamo tamo, on je bio po svom pojavnoj varijanti vernik, a u stvari nije takav. Tako da mislim da nekako rezonski, suštinski, iskreno prema sebi i prema svim drugima, da pristupimo stvarno iskreno tim stvarima. Ovo što moram da pitam, osim kritički, jesmo li u stanju da naučimo da promovišemo stvarno neke sjajne stvari. I negde da nadahnemo ljude da koji urade dobro, da su mnogo bolji od ovih kukavičkih stvari. Jer ovo nisu, i kad kaže, oni su, oblače se ko nacisti, pa da, zato što su površni. Ali negde kad je imao neko da ih uputi, da ih ismeje zato što su površni, oni bi shvatili da to nije privilegija. Pa... Jeste komplikovano, jesam naivno. Užasno je to teško. Evo mi jedan primer... Interesantno, evo, najnasilnije knjige i filmove su skandinavski noartaj. Jer skandinavski krimići i romani i filmovi, pričemu je tamo najmanje nasilje na svetu. To su najbezbednije moguće društva. Znači, oni uspevaju nekako da prave sigurno, na primjer, u Skandinaviji vidimo da medijski i umetnički primjeri nisu, znači, oni, kad bi odbiljno shvatali te svoje romane, bili bi... Kako to objašnjavate? Sistemom, društvom, čime? Zato što, prvo, racionalno su društva, oni prave razliku između... Horor je kao bajka. Jeste, ali zato što su živjeli u sigurnim društvima koje su... imaju distancu od ratova, onoliko koliko mi nećemo doživjeti u svojim životima. Tako je, i veruju u sistem. Jer, recimo, zašto se meni sviđa ova policajci u školama? Što ti vidiš da je sistemu stalo do tebe. Znači, policajci u školi psihološki, ja sam gledao, deca im prilaze pa se slikaju. To je jako dobra mera. Ja mislim da ste upravo vi bili u emisiji na RTS-u kada je neko izneo podatak da
ukoliko deca žele da se povere i da kažu da imaju problem i neko vrši nasilje nad njima, drugi je prvi, policajac je treći, roditelj je na petom mestu. Dakle, deca imaju veću veru u sistem od nas, znate? Pa, deci treba red. Deca čeznu za redom i za poretkom. Roditelji često nisu u stanju da, jer imate... zapravo roditelji kažu jedno, rade drugo. To je ono što... Radimo to. A deca vide šta radi. Znači, to kažete, ima taj transakcionalni izračuven Erik Bern, on kaže, svi alkoholičari kažu deci nemoj da piješ, ali pokazuje... Potpuno suprotno. Pićeš pravi muškarac ako piješ. Isto tako je ta poruka za nasilje, znači nemoj da ubiješ čoveka, ali vidi kakav je otac šmeker. Koliko čvrsto u svojoj ruci drži celu porodicu. Tako da to je užasno teško. Strašno je teško ne biti licemer. Licemer je ko kaže da nikad nije bio licemer. Ili da nije. Samo pošto nekako ide na tu stranu, mi često ovde namećemo ideju, tako sam ja nekako smislio, osetio, nisam siguran i da sam pametan sa tom idejom, ali da je autoritet ne samo pitanje snage, dominacije i tako dalje, nego istine i pravde. Tako je. Ako roditelji mogu stalno da budu iskreni sa svojim decom, pri tome da to opravdaju i sa svojim istinom, da ih odbrane i unaprede, deca će verovati u taj autoritet. Sigurno, deca su, oni... psi znaju razliku između laži i ja sam skoro dobio psa i sad sam postao pravi onaj stereotipni kučkar, ali oni znaju razliku između laži i istina, kamo li deca, znači biti istinit, ali to je teško, to su ideali koje je teško, biti istinit, to je jako teško. Moram da vas pitam još jednu stvar. Često, ne sada, ne od trećeg, pa na ovamo, već radeći, evo, skoro 3 godine ovu emisiju, kada dođemo do nekih nezapamćenih tragedija i kada uspemo da dobijemo odgovor od nekih ljudi koji su nadležni, često imamo ideju, imamo dobre zakone, ali ih ne sprovodimo. Deca iz Prve Beogradske su tražila sprovođenje zakona o minimalnoj udaljenosti kladionica. Pa to je 200 metara. 200 metara ili više. A jesmo li licemerni s 200 metara? Problem je, imate nekoliko problema, to sad nema kraja. Šta ćemo sa drogama? Pa ne treba da damo još i... Ali nisam hteo da kritikujem ove serije, priče u serijama, jer to je trebalo da ostane na nivou, nemoj nikada, ali kako da gledamo u tome da smo svi, ono, po defaultu spremni da se zakonimo da nikad ne bi, barem u javnom prostoru, druge su stvari, druge. Kako da kažemo, svi se trudimo, budemo ispravni ako ljudi koji govore najveće istine se pojavaju u reklami za nešto što može da bude što. Da, to što za kladionice je bila ta dilema, kladionice je vrsta droge. To je zavisnost. I sad mislim, to je toliko paravrti da prosto televizija ima mrsko vlastima, opštinskim, mrsko im je da se liše takvog vrste. Ali toga nema u drugim zemljama. Manje ima. Nisu toliko vidljivi. Da, ja mislim da nisu. To zapravo nisam zaista vidio toliki. Kod nas imate, kad idete ovim glavnim ulicima, stvarno neverovatan je broj tih objekata. Pekara, banka, kladionica. Da, dobro ste to rekli, pekara. Znači, brza hrana, nekvalitetna. Jeftina. Banka da ti uzmu novac. Refinansiranje. I kladionice da ti, to je, da ti refinanciraju ono što potrešiš u kladionice. Kažemo, uftija koji je inače iz ovog grada i naš sugrađanin i jedan pametan čovek, kaže, dok mi vraćamo naše kredite, neko nam drugi otima decu. To je jedna od tih rečenica. Ono što, evo, što sigurno znate bolje od mene, jeste kad, ko je to rekao, neko od naših gosti je rekao da smo mi možda prve, Neda Todorović ili neko drugi, prve generacije koje su gluplje u proseku. Od mladih. Ne od mladih, nego i od naših predaka. Da smo mi prve generacije, da smo manje obrazovani. U tom smislu... Nismo to sigurni. Tako kažu neke statistike. Pa niko to ne zna. Ne znamo mi kako su naši predci bili obrazovani. To malo mi precenjujemo. To nije... To oko obrazovanja vode se velika diskusija. Ja ću vam dati jedan primer. Ja ću vam dati primjer koji je nekako i blizak vama. Znate šta, u ono staro vreme mi smo imali tu neku kinematografiju gde je u stvari
je, na primjer, film Una, on je bio jedan komercijalni film. Sada kad pogledate dijaloge, tu ima toliko asocijacije i toliko ličnosti iz moderne kulture koju današnji čovjek iz ovog sveta ne može da pojmi i ne može da stigne da pohvata ko je ko. Sa druge strane, filmovi Žikina dinastija, Šta se zgodi kad se ljubav rodi, su nekako smatrani za jednu lakšu literaturu. Danas bi se svi odavde zakleli iz ovog trenutka da su to bili sjajni filmovi i da su bili nešto što je bilo naravoučenije jednog sveta koji smo mi tada podrazumevali jer smo živjeli u boljem društvu. Ne, ali nostalgija boji prošlost pozlaćuje često sjajem koji ne zaslužuje. Zato što... Dobro, da li su moje tvrdnje tačne pa možemo dalje na... Ne, nama se sve čini, evo recimo, stalno su povijek na televiziju danas. Dobro. Ali nekad su bile samo dva programa. Imali su neograničene budžete, znači mogli su preštaći. Ali ja sam stvarno shvatila i da sam ostarila kad sam mojoj deci rekla u moje vreme je bilo bolje, jer me to jako nerviralo, ali verujte, ja sam čekala zimski i letnji bioskop. Zbog đačkog bioskopa, da. Pa da, to je bilo vreme koje je bilo... Ne, ali sad imate stotine filmova u svakom trenutku. Znači, sada u ovom trenutku imate stotinu filmova, možda od kojih su neki vrhunski. Ali neki nisu. Ne, naravno, sad je taj problem, sad je tolika lavina informacija i sadržaja da je jedan od isto zadataka i za porodicu i za školu je da naučiš decu šta da gleda. Znači, imate čudesne obrazovne programe, daleko više nego ikad. Filmove, serije, neke su potpuno čarobne. E sada imate recimo tu čudnu statistiku, šta je najgledanije na YouTube-u? Nije pornografija. Mačići? Da. Ja stalno gledam Mačići. Ja isto, ali na jer Mače može pokušati baki, ne možete pornići, ali bake, evo vidi bako Mače. Tako da, sad to isto malo glupo, ali znači, vi od YouTube-a da imate sve što možete zamislite. Od naj... Na YouTube imate, recimo, one ture po gradovima. To je čarobno. Uključite virtualnu turu i idete kroz Louvre. Pa do Mačiće, pa do Mračevih stvari, kako da napravite bombu. Ali treba to nekako ispromovisati. Sa druge strane, samo da ne ostane RTS uskraćen i za jednu pohvalu. Stalno ga kritikujemo. Jeste, nema školskog programa. Postoji ceo drugi i treći kanal sa fantastičnim sadržajem. Naravno. To je sada... Problem je što... Pustili su Neven opet, posle 30 godine, nikoga nije gledao. Prvo, deca ne mogu više crno-bele stvari da gledaju, ne mogu da uopšte, ne mogu da pogledaju crno-beli. Stvarno? Da. Taj sadržaj im je toliko dalek da ne mogu da ga prate. Izvršite eksperiment na deci, pustite im crno-beli, pustite im baš Neven i njima to neće biti smiješno. Znači, nešto što je nama, prvo, stvarno je urnebesno duhovito, a njima to čak, nije im to jasan taj humor. Menja se estetika, menja se način pomenja života. Olivera Marković i gospodin Zarić. Da. Gospodin Zarić. Ma ne, Bajfurt je donio taj slapstick što on je iz komedije onih slapstick sa gađenjem tortama. Naprosto, čudesan, genijalan čovjek. Ali nije prošlo, znači nulta je bila gledanost koja su pustili. Svi su mislili, sada deca kad vidi ovdje se oduševe. Ne, promenila se drugčije njihov ukus, drugčije pažnje izgleda da opada generalno, da mladi ljudi danas nemaju dovoljno koncentracije. Što je potpuno posledica civilizacijskih tehnologija. Ali evo recimo, ovo dete koje je uradilo ovu čudovišnu stvar je bio vrlo koncentrisan. On je znači ozbiljno studirao način ubijanja. Tako da je radio nešto drugo, da se tako koncentrisano bavio, neverovatno tragična situacija. Znači, to je dečko koje je trebalo sve da ima u životu. I mogao je sve da ostvari i krenuo tim putem zla. To zaista se zapitamo da li stvarno postoji zlo koje otima ljudi. To sam htjela da vas pitam. Da li je to, na početku ste rekli dečak demon. I rekli ste beži logici. Je li ima uopšte smisla da probamo da razumemo. Neki kažu, znači, cela biografija. Neki put nema objašnjenja za ljudsko zlo. Ali sve ove druge mere su dobre. Da se smanji za obično zlo, manje zlo da se smanji mogućnost. A ovako zlo je toliko veliko da prosto, znači, ali ovo manje zlo, manje nasilja mogu da se smanje. I sve ovo što ova deca iz prve predlažuje skroz u redu. Znači da se
da se poveća prosto otpornost društva na loše sadržaje. Otpornost društva na loše sadržaje. Vrlo je to teško. To su naravno ideali koje je lako reći, ali je vrlo teško. To počinje od toga. Neke stvari se zapravo događaju da ih nismo svesni. Recimo, sad više niko ne bije decu u školi. Ja kad sam išao u školu, stalno su tukli. Svi su tukli decu. Sad neki kažu da je to preterano, da sad su deca poludela od besa što nisu bili. Sad su sva prava, kako što su nekad prava bila pedagogu, odnosno nastavniku, sad su prava data drugoj strani i neretko imamo situaciju tate lokalnog kabadahije. Jer pričamo o vršnjačkom nasilju, a to je u porastu. I tata je problem, naravno, ali to je sada kao malo vaspitnog nasilja nije loše, ali sa nasiljem je problem što gde je tu granica. Znači, vi kada... Ko određuje tu granicu? Da, jer svi imamo one, pošto su u školu uglavnom ženski kolektivni, obično bili decu difovci, to su obično muškarci i tako su malo tvrđi i obično su difovci bili strah i trepe, to šamaranje, sklekovi i tako dalje. Ali, sad mnogi kažu, eto, da vratimo disciplinu. Ali pitanje je da li disciplina zaista pravi humane ljude. Ili pravi od vas poltrona i lažnjivca. Samo da pitam jednu stvar koju sam čuo juče. Javila nam se Helc, gospođa iz Nemačke. I imam utisak da su neki rezoni uvijek postojali. Nekako ih treba preformulisati. Mi pitamo kako kod vas u Nemačkoj sa ta deca, što su ona tako i tako. Pričamo, tražići izlaz iz ove situacije. Znate šta, kaže, oni imaju kad nešto pogreše, pa ih učitelj stavi u ćošak i onda ih pita zašto si pogrešio. Mi taj ćošak imamo kao ideju kažnjavanja, ali možda ga ne koristimo kako treba. Samo iz ideje da pronađemo ono što mi se činilo najboljom stvari koju smo danas ispričali, za mene, sigurno za gledaoci ima još puno toga, je ta ideja da do ovog trenutka možda počnemo da kvalifikujemo tu ideju da je ovaj dečak upotrebio svoj mozak za neke druge stvari, on bi bio sad ne znam gde. I deci reći da ukoliko koriste svoj mozak, znam da je utopijski, znam da je bez veze, i možda je šablonski, da koriste svoj mozak za neke druge stvari, sigurno će biti korisnije. To jeste, ali jeste imali u detinjstvu decu koje dave pile? Joj, nisam video. Na svu sreću bio sam na Dorćulu. Ne, ne, znači, to je... Naravno, ali to su mala, to su deca 5-6 godina. Ljudi, licemerni smo sada, mi svi jedemo nešto za ručak i to je, kako da vam kažem. Ne, to je drugo, ali ovo, znači, naravno, vi ćete reći, dete od 5 godina ne zna šta je život i udavi pile ne znajući šta radi. Ali jeste sigurni, ja sam siguran da 99% te dece je slučajno to uradilo, čak i ako ima 3-4 godina, smišljeno ne. Šta ako neka, ljudi prosto moralno zaostaju, šta ako taj mladi nesretnik, šta ako on jednostavno moralno se nije razvio i ostaje na nivou deteta koje kuva žabu ili davi pile. Moram da vas pitam još jednu stvar za kraj. Upravo iz te Nemačke, jedan čovek pre 7 godina živi tamo i priča kako su u školu njegovog sina uveli predmet empatija i dovode male bebe, jer male bebe izazivaju ono što ste vi nama malo pre uradili, a i vi ste to isto uradili, osmeh na lice kad ste rekli mačići. I mi smo se iz neke dragosti svi smo imali osmeh. Je li to nama sad... Empatija izgleda jedan od glavnih činilaca koji razlikuje. Ti ljudi nemaju empatiju, te masovne ubice. Ali vraćaju empatiju u škole. Da, naravno. To nije loše. Oni su shvatili da je problem s empatijom i pokušavaju da probude prosto empatiju, osjećanje solidarnosti sa drugim ljudima, sa ovaj... I to je empatija jedna od ključnih reči. Izgleda i da po tome što ste rekli nije loše što su to shvatili, ne, da imamo i sa time problem. U Nemačkoj je bilo 2-3 takve slučajeva, nažalost ne ovako masovan. Ali empatija je prosto nešto što treba da bude program, ali mora više crkva da se angažuje. Naša crkva uvek se ne angažuje. A šta očekujete od crkve? To samo nisam razumela. Crkva je, u ovakvim strašnim situacijama crkva treba da daje duhovnu podršku. Ali, znači, moraju sveštenici da budu mnogo aktivniji. Znači, jer
možete da očekujete od vašeg sveštenika da obiđe ljude koji su nevolji? Jeste ikad čuli da to neko radi? Pa znate šta, neki dobri primjeri se često rade u tišini, a moram vam reći da su i sveštenici ljudi. Ne, naravno, tako da imamo i dobrih i loših primjera, često su ovi loši vidljivi. Ali ne, to je sad stvar procedure. Znači, u nekim verskim zajednicama se podrazumeva da sveštenik obilazi ljudi u nevolji. Drugačije. Kod nas ne. Mi često u pomoć pozovemo oca Gojka da s njim popričamo. Hoću samo da pitam jednu stvar. A šta je sa ovim delom građanske zajednice koja je na distanci sa crkvom, šta se onda njima preporučuje? Ako moramo biti... Naravno, pa neka alternativa duhovna... Sad, problem je što je crkva nevjerojatno moćna stvar i vera. I malo šta može se meri po toj snazi emotivno koju ima vera. Sada, da li je moguće neka alternativa, ja ne znam. Jer ja lično sam dosta čitao molitvenik ovih dana. Prosto nisam znao drugo šta bi moglo u trenucima takvih egzistencijalnih kriza. Vera je zaista posljednje utočište. Znači, ja nisam vatreni vjernik, ali eto, pribegao sam tom leku. Sad, ljudi koji uopšte ne veruju, da li postoji nešto što nekakve mreže solidarnosti koje isto kod nas, recimo, vi znate jednu tragičnu statistiku, mi smo najgore društvo u Evropi po doniranju organa. Pričali još o tome sa Danom Grujičić i sa transplantacijama koje su izvedene. Što isto pokazuje jedan nedostat kao što se zove empatije. I obaveštenost i reforme. I reforme i zakona jer nas vreme preteklo. Ne, zakon može se donese, ali ljudi odbijaju namerno, znači tolike nepoverenje, pri čemu i crkva i država to promovišu. Znači, nedovoljno jako glasno, sve dok se neki pojedinci, kako to obično i biva kod nas, nisu iz svoje borbe angažovali, ćutalo se. Sad se kao nešto... Recimo, to bi bio velika stvar da se poveća broj davalaca organa, jer hiljade ljudi umire bez veze, zato što to je malo i prosvetiteljstvo, znači crkva je čak za to se založila, znači niti veruje crkvi, niti veruje medicini, kome veruje? Ali niti je blizak sa crkvom, niti je blizak sa medicinom, niti ima pristupa, niti je to dostupno njemu. Napravimo to sve dostupno čoveku da se informiše i da bude na ti sa tim. Mislim da su ljudi i više empatični nego što se vidi. Pa neka obrazovanja u tim stvarima, znači obrazovanje nije da naučite činjenice, vrlo važno. Obrazovanje je učenje vrednosti pre svega. Apsolutno. I to verovatno bi poboljšalo da se uče vrednosti. Sad nama je to kao bato, je kao formalno. Neka je formalno za početak. Znači, imate svi koji su bili u Americi i oni vam kažu, prodavci, šta mogu da učim za vas? Od nama je to glupo, znači, da te ne gleda mrko, ali to naravno je forma, ali vremena forma dobije i sadržaj. Postaje navika i dobije sadržaj, tako je. Opominju nas sve vreme za vreme, a mi imamo mnogo pitanja i hvala vam jer nekako vi imate razumevanje, imate znanje, a sa svim tim što imate, imate slobodu i imate nadu. Čini mi se da bolje od nas shvatate, razumete i da imate više nade i u ovu decu, a i u sve nas. Hvala vam. Nije baš tako, ali pedagoški da kažemo neka bude kao primer, pa makar da ste pogrešili. Neka budu tri tačke onda. Hvala puno.